Ajde. Ajde, Toni. Zona, ba to meni ako daš, ja ne vraćam. Što teo da ih namešta, kao dam ti 100 evra, kao za rođendan ti mi vraćam. Ne, bre. Koje pričamo, stara, ne moguće ovo, vrate moj. Ko da sam Bekim. To. Dođi pevaš pesmu. Majka, ajde na pesmu. Majko, ajde mi pevaš. Pesmu, ajde. Ajde mi pevaš. Da doma sveđicu tvoj sin, ajde. A sedi Kristina. Sedi. Ajde, Sinti duo, ajde. Da. Kakav bolesnik, majka. Ajmo, s nam je divan dan, našem ognju rođendan, živeo i srećan nam bio, živeo i srećan nam bio. Živeo!